Filipijan ili danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Znači ljudi, danas snimamo Minecraft, tako je. Nadam se da sam našao bolju aplikaciju za snimanje, tako da vam više neće štekat kao što mi stalno pišete u komentare. Tako da tu sam sa mnom Blacky ili Vantin, ovaj put sa mnom nije Tibor. Znači, uglavnom sad ćemo preživljavati. Tako da... Što si čuo, ne treba biti. Ja glupa kravo, koliko ti health tank. Ubili smo kravu, zabili sam 2 mjesta. Ti ne idemo tamo gdje su kokoši. Samo me slijedi Tin. Tin kaj? Pa kaj me ne vidiš, pametni. Još jedan kill. Idemo malo drva. Ne, baš ti ti, nas ti moj brat. Da. Okej. Neću crafting table napraviti. Jedan crafting table, stick. Kad bi barem imao mat, bilo puno lakše. Trebaš mač? Da. Jel mogu dobiti leđikar? Ne, nemamo leđikar, tu ti je mač. Ja odu kopati. Neko je došao. Tako da ljudi, znači ja ću sad tu kopat. Tako da, idem otvoriti vrata. Znači, uglavnom Tin će sad tamo preživljavati. Ne, ništa imam mogla dati. Aj bok! Znači... What the fuck, ljudi. Došli su mi dečki da spaštenja. A sutra, spašnik, tražili su neke, ja sam dovan, to mi nisam ništa mogla dati. Ma ovi četvrte, ovaj Mirko, joj. Njegovi... Mora si, jel bilo oni? Ne. Tada ću ja sad tu kopat, već, znači, imat ćemo